Pokazivo kako je Bruce Lee. Da, daću 100 dinara, dođi, ajde. Ti nećeš. I sad tražiš 1000 dinara. 1000 dinara ogulim guzove, brate, na ovom. Može cigare, alkohol, ništa ne može dobiti. Nisi vidio? Da. A daj, nemoj me jebeš, brate, ajde, drži ako ću. Kakav je to carski poh. Mislim, šta da vam pokažem, pohvalnu piletinu. Drži se, nala, drži se. Dobro mi se pazi. Pa gdje ste, ljudi moji, šta radite? Šta radite? Evo mene, ja stiga na posao, kolega već od rane zore popravlja bajcikl. Ovaj već je da jede, a ja sam tek stiga da radim, 11 sati je. Pre nego što nahranimo sve ostale ljude, moramo i mi da jedemo. Jel' tako? Evo i ja došao po torbu da idem da radim. Pa se viđimo posle, ajde, ćao! Ljudi moji, evo je prva dostava, nego šta sam teo da vam kažem. Šta mi sad kolega kaže, 150 migranata je isterano iz države zato što su radili bez radne dozvole i zato što su radili, vozili se skutere i auta, nisu imali položeno uopšte, pa im je Murija pisala kazne non stop. I onda su proterani, nije ni čudo što sad ovih dana znači ima posla, jebote. Znači čim malo i oteraju napolje, odmah posla ima, hoćeš u klip, dečko? Zašto nećeš, ti si tako lep za moj klip. Si namestio to? Nisam u fitu. Nisi u fitu? Nisam ni ja nikad u fitu, ali zato imam kitu. Aj, čao. Ali je bela kao sir, bog te dragi. Ljudi moji, prva dostava relativno kratka. Čim sam se upalio, nije mi odmah zvonila. Zašto? Zato što, brate, bio mi upaljen Wi-Fi, uhvatio neki glupi Wi-Fi i ja vidim, brate, ne zvoni ništa, ja pogledam telefon, ono Wi-Fi upaljen. Kako sam ugasio Wi-Fi, tako mi odmah zazvonio, brate, zazvonila dostava. Tako da, ljudovi moji, ovi, brate, oni samo nešto prave ovdje, ja ne znam šta oni rade više, brate, ono, samo nešto bauljaju i čarlijaju. Znači, ljudi, 150 migracije odletilo iz Srbije, mislim, ono, deportovani su. Država ih deportovala zato što su matori radili bez radne dozvole. Šta mi reče kolega, radili su, brate, pa da, i ja znam da su vozili bez vozačke, nemaju položenu uopšte ni za skutere ni za auta, a vozili su kroz grad i Murija je zaustavljala non stop, brate moji, pisala im, oduzimala im auta, skutere, sve živo, brate. Znači, poslodavcima se više nije isplatilo da im plaćaju kazne i auta, ko zna šta već. Pa su dobili pedalicu. Nije ni čudo što onda ima posla sad. Ajde, ljudi, idem da pokupim ovu dostavu pa se vidimo. Evo ga, zvonila mi i druga bila dostava, ali sam je naravno odbio. Ne pada mi na pamet da ja nosim iz tortilja kase do pola bulevara Kralja Aleksandra za 172 dinara. Jer oni nisu, hvala vam, jer oni nisu normalni, ne želim za te pare da im nosim to, uopšte. Pa nisam ja, bre, rob. Jeste da moram da radim, ali ne moram da nosim za 170 dinara na bulevar Kralja Aleksandra na polovinu, važi. Važi, živi bili. Nek vam to nosi ovaj ostatak migracije. Ha! Jaljo. Evo je, ljudi, druga kratka. Za istu cenu kao da sam vozio na pola bulevara Kralja Aleksandra. Tako da, više mi se, znači, isplatilo što sam odbio tu dostavu. Druga dostavica. Nadam se da će danas da bude kao juče, jer ako bude kao juče, ja sam na konju, znači opet ću brzinski kući da ide. Nego sam sinoć došao baš kasno nešto kući. Posle dok sam otišao u tazbinu da jedem. Pa dok sam se vratio i na pola serije sam zaspo bio, a bila neka žurka, ljudi, ko što je kod mene tamo sad vašar u selu. Jo, neki lik peva, pojma nema pesmu, riba isto neka peva, znači ljudi moji,
Znači ne zna se ko gore peva, cijelo selo bruji. Rekao, mati moja mila, jedva sam zaspao, u 1:30 bilo, brate. Katastrofa. Majko moja, ja bi gledajte ovo. Jedan noć je, brate. Oni ga rokaju jako, brate. Ne zna se ko gore peva. Majko moja, ima li kraja ovome? Sad neke dvije seljančure lezbače, lezbejke neke, znate ljudi. Prolaze i ne gledaju one kud idu, znate. Nego idu tako ko muva bez glave, dvije lezbejke. I ja sad, brate, boli me uvo, ja vozim svojom trakom, ne zanima me bre, brate. I ona kao dobacuje kad bi ovaj slepac kao gledao kud vozi, kao možda nas ne bi ni udario. I ja se okrenem, rekao, možda si mislila da sam stranac, ali nisam. I prvo ja gledam kud vozim, a drugo ti ne gledaš kud ideš. Ideš sredinom ulice, sestro. Znači nije ovo sad trenutno protestna šetnja pa da ti šetaš ulicom pa da tebe niko ne dira. Nego šetaš ko biletino, jedna glupa ovako sredinom ulice, vas dve. Jedna debela krmulja i jedna onako kratko ošišana mršava. Ma lezbačetine neke bre, ortodoksne lezbejke bre. Vidi se da su ova tripuje, ta kratko ošišana tripuje nekog belju nevolju. Mafija na maks, rekao aj bre paljba bre lezbejko glupa, paljba. Ajde bre brate, svako drugi našao da šilji kurac na nama bre, murš bre, murš! Ej brate, desi! U fulu našminkana radi u komunalnom. Au brate, i ovako našminkana je ružna ko otrov. Au! Au, ne daj Bože da se probudiš, krajnje ustrobi se živ. Sestro, kad skine fasadu, znaš šta onda tek liči jebo. Oj, Miki moj. Sve bi došlo dala kad bi bio moj. Hej! Evo je ljudi 8. dostava. Trenutno mi daje 4 po satu. Tako da top. Kad bi mi, kada je ovo, ne gleda ni da prolazim ja ništa, on ne gleda u Boga milog. Matori moj, šta se dešava s ovim narodom? Šokantno, i kažu posle udario ga. Kako da ga ne udari kad ni ne gleda kud ide jebote. Da bar gleda kud ide pa ajde. Ali u suštini 4 po satu bomba. Kad bi mi davalo 5 po satu bilo bi još veća bomba. Aj čao ljudi, idem da gledam kud vozim jer ovi idioti ne gledaju kud voze. I ovaj s kamionom. Gledaj šta radi debilčina. Ma užas, aj vidimo se. Brate, ja jedem u Kališu burek sa mesom, nikad sa sirom. Jer burek sa sirom nikad burek sa sirom ne postoji, brate, ima samo sirnica. To se kod nas u Bosni tako kaže, sirnica. Burek je s mesom, sirnica je sa sirom. Šalim se, brate moj, ajde može, ićemo da jedemo to, ajde. Da, samo ovdje u Srbiji ima burek sa sirom. Šalim se ja, brate moj. I ja sam odrastao ovdje, tako da mi isti kurac. I ja kažem burek sa sirom, nego samo što malo se zajebavam. Ajde, idem da odnesem, brate, neki mek do Beograda na vodi i vraćam se gore. Evo, brate, gdje ste ljudi?
Gdje si šefer? Evo, gdje BG na vodi šta? Idem i ja u BG na vodi. Nemoj ustajati, legenda. S ovim ovdje više u kurac, kad će ovo završiti? I ja mislio Drina jebote život. Ljudi moji, evo je 10. dostava. Ovo je Francuz opet, brate. Pokazuješ kako se biju ljudi, ajde. Ajde, pa sad kad si me smarao tu 10 minuta, ajde opet. Ajde. Maštari moj, ovo je. Ispiranje mozga, majke moje, brate. Ovo je ispiranje mozga kakvog nema, brate. Ajde, pokazi sad. Nema šta pokazi. Pa sad šta si pokazio? Znači sam ništa. Ne sam ništa, ja sam i dok. Gdje si bre čoveče, šta ima? Evo nam ga drugar. On je palavan. Oj, najjači lik na svijetu, brate. On je palavan. Uči nas svaki dan časove francuskog. Malo pre mi pokazivo kako je Bruce Lee. Da. Ma nema šanse. Ma ima, kako nema šanse, brate. Znaš šta je bacao noge, brate, stoji uspravno jebote. Pa što je bilo, sam bio mlad. Kad si bio mlad? A sad si mator. Sad si isto mlada duša, znaš kakav si, je? Pa nisam matoran. Nisi mator, ti si... Ima šta i pomoć. Šta? Ima šta i pomogne neki. Net? Neki! Koji neki? On pomogne. Pa ne znam. Hoćeš da ti dam 100 dinara? Hoćeš 100 dinara? Pa to me pomogne, jesi. Da ću 100 dinara, dođi, ajde. I sad radiš sa tebi. Ajde, evo ti 100 dinara. Čovječe, ja ti dajem pare, ti nećeš. I sad tražiš 1000 dinara, pa odakle meni 1000 dinara, ja za 1000 dinara ogulim guzove, brate, na ovom biciklu ceo dan. Nema. Ima ko? Ne može. Ima bobina. Ne može, cigare, alkohol, ništa ne može dobiješ. Možeš dobiješ sok i vodu i to ti je to. Bojima, ni pete. Hoćeš sok? Ajde daj. Evo ti. A ima bobina, sad ti unapred. Eto ti sok, samo me ne smaraj više. Ajde ljudi, moram da je pokupim dostavu, 10. sam pokupio dostavu. A, jesi siguran da može to uvati? Može, pi, ja sam pio jebote, samo jedan gutljaj uzo, ajde pi. A vidim tako se. Ajde, Ajde, nemoj me zajebavati, bre. sam kad si uzo gutlje. Pa sada, evo ja ću da pijem pa ti ako ćeš, evo, ajde. Evo. Imaš serum? Ne veruje mi čovjek, brate. Šta imam? A, svako. Šta pričaš čovječe, evo gledaj, evo ti. To da. Evo vidiš. A to, Nisi vidio? da. A daj, nemoj me jebeš, brate, ajde. Drži, ako ćeš pij, ako nećeš, boli me kurac. Ajde. Pa daj mi 500. Vidimo se ljudi. Ne dam ti 500 dinara, nema šanse bre, beži bre. Beži bre druže. Za 500 dinara ja moram odvezem 5 dostava brate, ovo je lud. Daću ja tebi biciklo, ti vozi meni dostave, ja ću ti platim. Hoćeš tako? Pa bolje da bude. Bolje da ti dam ja pare, a da ne radiš ništa. Kurca baka večerala, pa ne možeš tako. Vidi ovo brate moj. Hoće 500 dinara. Hvala Bogu, ode. Gledajte vi opasnu družinu, brate. A šta je vas glovaša, brate moja? Ja ne mogu ove glovere da gledam očima, brate. Evo ga ljudi, 13. dostava je ostavljena, moram da se gasim, gladan sam kao pas. Idem na pauzu od pola sata, 20 minuta. Idem da se nađem sad s kolegom, da vidim gdje ćemo da idemo da jedemo. Pa brate, idemo da nastavimo, ne mogu više, gladan sam bre brate kao džukac. Ma džukela mi nije ravna brate, koliko sam gladan. O, kreva mi se zavezala brate, idemo da probamo i da testiramo neku hranu. Ali će da vidimo šta ćemo da jedemo i šta ćemo testirati. Aj, čao!
A, šta je ovo bo? Kaj je ovo? E pa da vidimo mi kakav je to carski poh. Ale ne, a? Će ovo da valja? Ti sve će ovo, da? Ja sam prije puta nego onako sredina. Nisi nijednom snimao. Sad ćemo da vidimo kakav je. Pohovana piletina, ljudi. Ovo vruće. Mislim šta da vam pokažem, pohovanu piletinu. Nije loše ovo evo tamo, samo je vruće. I ovo se snimao, evo. Kako sam otvorio YouTube, iskočio. To ti samo iskočilo? A? Pa snimao sam evo ovdje. Kratki snimao, ne ja. Dobro je ovo, brate. Nije to toliko loše. Okej. Snimam. Dobro je, majke. Da si probao onu pljeskavicu vamo gdje sam ja jeo u Halo Leskovac, smučilo bi ti se. Nikad gore u hranu nisam jeo nego u taj Halo Leskovac. Uvijek ima ljudi tamo. Pa ima dođu po jednom. I više ne dolaze. Na ono dušmaninu ne bi preporučio da jede. Neko ostavio komentar. Kao, tako su nekom zatvorili lokal zbog što je tako video. Šta mene boli kurac za njegov lokal? Napravi normalnu hranu pa... Nisam ni gledao te komentare, kaj su napisali? Ne znam da su sinoć gledali. Ne, tu su kurac. A ljudi moji, evo pojeo sam ovu sad pohovano belo. Ujebi ga, ali mi izvini. A ljudi, šta da vam kažem, praštajte. Dobro je, na osnovu cene i kvaliteta, dobro je, top. 300, koliko? 320? 320 dinđi, nekih 200 grama, koliko ima? Ali, na tome cenu nisu promenili 2 godine. Da, evo, kolega pošto jede tamo često kaže 2 godine nisu menjali cenu, ja sam sad prvi put jeo i dobro mi je, svidjelo mi se, stvarno je korektno, nije ono presušena piletina idealna. Tako da ljudi, možete ići tamo da jedete. Dobar dan, dostava je. Gdje je kasa? A evo ga kasa ova Adrija, jel to? Pa gdje si Bzeno? Evo, šetam decu, šta radiš ti? Evo, došlo do na dostavu, bra. Čekaš prinovu? A? Jel čekaš prinovu? Da, čekaj da ostavim dostavu. Ljudi moji, ja pojma nemam koja je ovo dostava. Jedino što znam je da sam se prejeo toliko da ono jedva radim sad. Znači, prejeo sam se, ljudi moji, katastrofa teška. Velika mi ono porcija. Ali dobra je, ne mogu reći da je loša, dobra je. Ali sam se prejeo. Ne znam koja je dostava i ne znam da li ću uopšte uspjeti današnji cilj da ispunim od 6.500 dinara, jer sam tek na 3 somića
Jebem li ga, sad je već 4 sata, juče sam u ovo doba imao 4,5 hiljade, danas onako, zona je velika, ali slabo plaćeno sve, ja se tresem, ljudi, ajde idem da ostavim ovo pa se vidimo, aj čao. GoPro mi je prazan na nuli, aj čao. Evo je ljudi 20. istoplo iz bre tortilje, što mrzim ove ljude što ne znaju, brate, srpski, znači, gledaj, još neće da se potrudi, matori moj, okrenuo mi glavu lik, garonja neki radi. Druže moj, obavezan si da znaš osnovne stvari srpskog jezika ako radiš u Srbiji. Znači, neću ja da ti meni pričaš, ja ne znam taj jezik, matori moj. Može malo engleskog, pošto ne znam ni ja engleski, ali ja ne znam jezik. Narod mi se smeje ulicom. Brate, pa to nije realno više, brate. Koji je to jezik, brate? Iz koje si vukojebine matori ti došao? Pa bumlaš, tako je. Ja rekao language, Serbija, sine, srpski. Mi tu bauljaš i čarlijaš. On me gleda ovako čudno. Rekao, dobraj, beži u pičku maternu, daj mi neko ko zna srpski. Kad dolazi neka baba kao, pa nije spremno, jaš. Preko, dobro, nije spremno, u minusu je 6 minuta, za koliko će biti spremno ako neće biti uskoro da ja palj balone. I ona kao, pa čekaj samo da je spakujem. Znači, poručbina ti bleji tu, samo nije spakovan. Joj, ova kari soće perhan, brat. A ljudi, evo je tek 21. Znači, smorio sam se ko pas i opet ova tortilja i opet ovi crnci. Aj što je sad crnac, nego je sad bio naš govnar. Znači, žvrlja jede, ja ga pitam, druže moj, koga ga pitam bre za dostav, kaže on, nemam pojma. Kako nemaš pojma, ti radiš ovdje, brate, nema, sklonili ste ono zvonce. Da zovem, brate, možda mi kažeš gdje da pokupim dostav od koga. Nemam pojma. Imaš li neku drugu reč da mi kažeš osim nemam pojma? Kaže nemam pojma. Maje brde. Ljudi moji, evo mene, idem kući, gotovo za danas. A, viži ga, da, gotovo ljudi za danas. 9 sati je, pola 10. Aj, čao. Ćao!